Tako. Ko zna gde je neprijatelj, sve ubacio svoj agent. Da će biti s kućom, zapalit ću je! Ja sam predstavnik komunističke partije. To je kreten! Uživajte u omiljenim domaćim filmovima. Treba da se držimo dnevnog reda. Samo mi je falilo to da me vi još zezete. Vrlo stručno. Imam utisak da ovog puta ide preko mojih leđa. Pa ne može to tako! U novom, dnevnom terminu. Tako se to radi. Od ponedeljka do petka u 13:15 na prvom programu RTS-a.